Sada će vas pozdraviti i naš domaćin, gospodin Dragan Vulin. Zahvaljujem se Milutina. Dame i gospodo, ja imam zaista jednu veliku čast i zadovoljstvo da budem jedan od organizatora ovakvih skupova. Ja bih poželeo dobrodošlicu u našu fabriku, fabriku Koža Ruma, čiji sam ja većinski vlasnik sa 54% udela u celokupnom kapitalu. Pobornik ovakvih skupova sam sigurno bio i do sada. Uz prisustvo gospodina Milutina i njegove firme, mi smo se dogovorili da to svečanost ovaka se održi u ovako lepoj svečanoj sali. Meni je zadovoljstvo da možemo primiti ovakav skup, da dočekamo ličnosti koje pišu o našoj istoriji, pišu o nama, i stvaraoci ovake vrste su sigurno jako bitni za celokupnu našu istoriju, iz razloga što će to da ostane u našim analima, gde će naši budući, znači naslednici, imati s čime sigurno da se ponose. Ja još jednom vam se zahvaljujem na ovakvom odzivu, i u moje lično ime i u ime gospodina Milutina, koji je zaista smogao snage da organizuje ovakav skup, i poželeo bih vam svima puno zdravlja, sreće, a nadam se i dosta dobrih napisanih stvari, profesor. Još jednom hvala. Prvo što želim da kažem, to je da mi je mnogo žao što mi se zalomilo jedno teško i siromašno vreme, a ovakve mogućnosti sam sanjao nekad kad sam bio mladi, kad je bilo drugčije. Dakle, ako nekad i vidite, pored izuzetnih knjiga, kao što je izuzetnih pisaca, kao što je Dragan Nedeljković i ostali naši, ako vidite i neku knjigu koja možda i nije zaslužila da se objavi, nemojte nam zameriti, to je ona druga strana medalje, moramo u ovom vremenu i tako da se snalazimo. Dakle, profesoru i doktoru i našem prijatelju Draganu Nedeljkoviću čestitam nagradu od srca. Mislim da smo dobro počeli, ako Bog da, dobro ćemo i da nastavimo. Ja ću još samo da pročitam sad jedan kratak zapis koji smo štampali na zadnjim koricama prvih izdanja Srpske knjige iz Rume, kad smo pokrenuli jednu od biblioteka koja se zove Vidokrug, ali je ovaj zapis bio i na drugim knjigama, koji je objasnio šta želimo, ko smo, šta smo, da ta reč u to vreme koja je zvučala kao bauk srpska knjiga ne bi baš toliko žestoko odjekivala, da nismo bauk, nego samo jedan deo neophodan i normalan u ovoj napaćenoj zemlji. Ja sam tada napisao ovako: pronašli smo čudesnu travku, raskovnik, i evo najzad u Srbiji izdavačke kuće Srpska knjiga. Srpska knjiga štampa ćirilicom dela naših stvaralaca koji pišu srpskim jezikom i smatraju sebe piscima srpske književnosti, bez obzira gde žive i kojoj nacionalnosti i veri pripadaju. Čitajte i širite izdanja Srpske knjige. Svaka knjiga koju kupite sebi i preporučite drugima bit će jedna cigla koju vi ugrađujete u Božji hram srpske duhovne obnove i opstanka. Nismo bili omiljeni ni u ono vreme, pogotovo na početku naše pojave, nismo baš mnogo ni danas, ali ipak je malo omekšalo, više se ne izgovara ta reč srpska knjiga, kao što se onda izgovarala. I na kraju da završim sa jednom anegdotom, kad je stajala na Terazijama, na našem malom predstavništu u Beogradu, tabla ćirilicom srpska knjiga, dva stara penzionera su išla i stala i kaže jedan od njih: koji li je ovo hrabar čovek pa se usudio da stavi ćirilicu na sve Terazija. Dalje ne treba ništa da kažem, čestitam profesoru. Uvaženi slavodobitniče, poštovani prijatelji Dragana Nedeljkovića, zaista mi je zadovoljstvo da budem ovde danas sa svim ljudima koji su dragi akademiku Nedeljkoviću, i da kažemo jednoj delatnosti i jednom angažmanu profesora Dragana Nedeljkovića. Verujem da su svi poslednici u oblasti kulture imali slične dileme i slatke muke kada su pisali o Draganu Nedeljkoviću. Kako ga predstaviti na pravi način i kako njegovu raznovrsnu delatnost dugogodišnjeg univerzitetskog profesora i pedagoga, književnog istoričara, pisca,
aktivnog člana srpske dijaspore u Francuskoj i društveno-politički angažovanog intelektualca u Srbiji spomenuti u vreme uobičajeno za predstavljanje jedne knjige ili jedne ličnosti. Ja danas neću govoriti o Draganu Nedeljkoviću kao piscu i univerzitetskom profesoru. Nisam bio ni njegov student. Nažalost, upoznao sam ga tek pre 5 godina u smutno vreme vladavine loših političara, tužne i obeshrabrujuće stvarnosti koja je oterala više od 1 milion mladih Srba iz Srbije, mladih ljudi iz Srbije. U takoj duhovnoj i političkoj klimi zajedno smo se angažovali u Srpskom narodnom pokretu Svetozar Miletić, ne bili glasom razuma i rodoljublja pokušali da postaknemo određene promene. Podsjetit ću vas, bilo je to vreme neshvatljivog rasta raznih partija i partijskih liderčića koji su svoje partijske i lične interese stavili iznad svega, pa čak i iznad državnih interesa. U kratkom vremenskom razdoblju na političkoj sceni Srbije pojavilo se čak neverovatnih 357 partija. Samo na nekoliko miliona glasača imali smo više stotina partija, dok verujem da znate, najveće zemlje takozvanog demokratskog sveta imaju po 2 ili 3 partije. U takvoj političkoj atmosferi Dragan Nedeljković je posle dužeg navaljivanja pristao da se zajedno sa još nekoliko vrhunskih srpskih intelektualaca društveno-politički angažuje. Samo nekoliko meseci posle teške saobraćajne nesreće i kome u kojoj je bio gotovo mesec dana, teško pokretan, ali bistre glave i lekovite reči, Dragan Nedeljković je krenuo po selima i gradovima Vojvodine i Šumadije. Desetinama puta zajedno smo govorili na različitim tribinama ili sam ga slušao dok reči mudraca, blago, ali obavezujuće govori Srbima šta treba da rade i kako da hode tom vrletnom stazom preobraženja koje nam je itekako potrebno. Dragan Nedeljković je na svim tim mestima tražio da se vratimo izvornim vrednostima, oslonimo na bogatu kulturnu i duhovnu baštinu, jer samo tako možemo vratiti dostojanstvo srpskom imenu. Posebno isticao da Srbi imaju duboke korene u hrišćanskoj civilizaciji i evropskoj kulturi, da rodoljube ne može nikome da smeta kada je oslonjeno na takve vrednosti. Tada se služi univerzalnim vrednostima čovečanstva, istini i lepoti. Kod nas Srba nacionalno i kosmopolitsko nisu u sukobu, nego su u prirodnom skladu. Srbe je video kao sinove harmonije u kojoj se mire suprotnosti i protivrečnosti sveta u kome živimo. Bićemo dobri Srbi samo ako budemo i dobri ljudi, koliko puta nam je to rekao. Opominjao je gorde i sujetne partijske lidere da međusrpske svađe i podele moraju prestati jer se nad ambisom ne deli i svađa narod. U moralnom rasulu, haosu i panici, posle brojnih poraza, pokušavao je da ukaže na pravi i spasonosni put. Govorio je da ni posle kosovske bitke nismo bili tako izgubljeni i pometeni, onda smo imali despota Stefana Visokog, vladara uzvišenog duha i jasne vizije, a danas nas je pseudoelita dovela u beznađe, kada nas više umire nego što se rađa, kada je razoren svaki sistem vrednosti i kada nas vode nedorasli ljudi koji nisu spremni da služe pravim idealima, opštem i nacionalnom interesu. Opominjao od nas je da nikada više ne smemo dozvoliti tako razaranje tradicije kako je titovsko-kardeljevski voluntarizam uradio kroz školu, sistematski rušeći i izopačujući svet niza pokolenja, da se danas to vešto nastavlja upakovano i u mondialističke, globalističke fraze. U svakom svom govoru citirao je reči najumnijih srpskih velikana govoreći: vi ste potomci Svetog Save, Dositeja, Vuka, Njegoša i Marka Miljanova, Branka i Zmaja, Rakića i Dučića, Tesle i Pupina, Andrića i Crnjanskog. Pa zar smete zaboraviti njihove zavete?